jeste li zadovoljni ovim prvim izlaznim anketama? To su izlazne ankete, večer će biti dugačka, vidjet ćemo kakvi će biti prvi rezultati kada je Državno izborno povjerenstvo izašlo. Naravno da smo možda očekivali drugačiji rezultat u izlaznim anketama. Postoji iznenađenje. Jedan kandidat je dobio nešto što možda niko u Hrvatskoj nije očekivao. Prema tome, takva je stvar u ovom trenutku. Drugi krug je tu. U drugom krugu se pričale različite priče, ali za sve one koji realno gledaju na politiku, on je bio izgledan. Prema tome, drugi krug, nova utakmica i to je to. Jel vas zabrinjava ova jako malo?